Ovu prelepu sliku danas smo zabeležili u hali Kej. Zahvaljujući ženskom odbojkaškom klubu Pirot, organizovana je akcija pod nazivom Zdrava deca, srećna deca. Devojčice 99. godište i mlađe igrale su odbojku 3x3. Učestvovale su ekipe iz čitavog okruga. Došle su nam 13 ekipa, 3 ekipe su sa strane, 2 ekipe iz Dimitrovgrada i jedna ekipa iz Bele Palanke. Babušnica se nije pojavila, nadamo se da će naredni put doći. I ostale ekipe su iz Pirota, imamo tu i najmlađe devojčice, 2 ekipe koje su 4. i 5. razred. I za njih smo pripremili posebne nagrade, oni će da igraju u posebnoj konkurenciji. Ostale ekipe će da igraju svako sa svakim između sebe. Već je ovo 3. kolo i za sada sve lepo funkcioniše. Sudije stiču nove iskustva, kao što smo rekli, to su naše domaće sudije, odnosno odbojkašice iz prvog tima. Organizacija je za sada lepa, deca se zabavljaju. Učesnicama je ovaj turnir bio izuzetno interesantan. Ovo je interesantno i do sad nikad nismo igrale 3x3 ovako i malo je teže da se krećemo 3 u polju, ali... Kako je druženje? Super. Volim odbojku, volim da treniram i meni se sviđa ovaj trening pošto sam sa drugaricama i zabavljamo se. 3x3 igrate danas, je li teško, je li interesantno sve ovo? Pa interesantno je, pošto prvi put igramo turnir. Organizatori su mislili na sve, pripremili osveženje i hranu za učesnice. U pauzama je emitovana muzika, tako da su se svi dobro zabavljali. Možda zvuči kao fraza, ali imena pobednika nisu važna. Danas je u Pirotu pobedila ženska odbojka.